Deni Ramčević ima 26 godina i dolazi iz Vranića. Pesma Zdravka Čolića, Tebe čuvam za kraj. Ovde u podršci divna mama, divni tata i brato tetke, jel tako? Dobar izbor pesme, jedna onako lagana i lepa melodija da se on lepo raspeva. Neko od članova porodice je talentovan za muziku. Neću da vam otkrijem odmah koju u pitanju, sačekat ćemo još malo. Tebe čuvam za kraj, kad riječi stanu po kazni u kut, i kad tišina pobjedi nemir, tad ću ti stati na put. Tvoj sam od kad te znam, ti nosiš onaj čarobni znak, ono kad srce zakuca jače i dvoje kliznu u mrak. Tebe čuvam za kraj, tebe ću ljubit do kraja života. Kad nebo stane, ja neću stati, pogledaj dobro u moje oči, ja nemam drugo, sebe ću dati. Tebe ću ljubit do kraja života, kad nebo stane, ja neću stati, pogledaj dobro u moje oči, ja nemam drugo, sebe ću dati. Bravo, bravo. Imamo dva glasa, imamo mamu od koje je Deni pokupio talenat. Je li tako? Mama se aktivno bavi pevanjem i mama ima svoju pesmu. Ja se nadam da će biti prilike da čujemo i vašu pesmu u jednoj od naših emisija. Pa možda. Možda ništa ne. E, sada idemo! Ništa se ne znam. Od Čole dijagonalno do Jašara. Otkud tebe da se setim? Jedan klasičan zabavnjak i onda jedan klasičan narodnjak. Ja ovo nisam očekivao i da budem iskren, jedva čekam da čujem. Gde će biti bolji, prva ili druga pesma? Jedna i druga. Sedeo sam s drugarima, u kampani pio s njima, pevao sam pa sam stao, u mislima odlutao. Vi kao pevačica, kako biste vi ocenili njegovo pevanje? Ceci se sviđa, Đoletu se sviđa, Ani se sviđa, vama? Ne kao majka, nego kao profesionalno, onako muzičar. Onako gledano muzički, pa smatram da je solid. Ima je tu još dosta da se radi, ali vreme će pokazati mladija. Otkud tebe da se setim, otkud to kad nisam hteo? Još te ima u mom srcu, još te nisam pre. Konstatovati četiri da i čestitke naravno na račun ovog mladog momka. Pevao nam je Deni Ramčević, 26 godina, dolazi iz Vranića i čestitamo, ostaješ sa nama, družimo se i dalje i naravno imaćeš tu čast i privilegiju da biraš svog mentora, naravno posle njihovih komentara. Deni Ramčević iz Vranića, Vranić 26 godina.
Vranić je ovde kod Beograda. Je kod Beograda? Da. Da, nije kod Njujorka, nego kod Beograda. Da. Ko znam gde ima sve Vraniće. Ima Vranića raznih. Da, ovaj, pa to. Nego da odem ja do backstage-a do mog prijatelja Milana. Milane, zdravo. Dobar dan, to je dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Vidim da je tamo neka velika trema bila, neko nerviranje. Trema je i dalje, tremometar puca, ali ovaj, nekako smo uspeli da se izborimo sa tim, pošto se mama profesionalno bavi pevanjem, je li tako? Ko je to? Mama. Mama? Mama Mira. Mira Živkov. Poštovanje, gospođo Mira. Znači, hvala. Sin je nasledio talenat od vas? Pa, moglo bi se reći. Jeste vežbali sa njim? Pa, ja sam jedina koja sam za sada vežbala sa njim. Ja moram da dodam da ste dobro odradili posao, trudila bar za prvi krug. Trudila sam se maksimalno da, eto, jednostavno, koliko sam mogla da to prenesem. Činjenica je verovatno da ima tu i treme, da ovo je za njega prvi put na ovoj sceni. Nikad nije bio. Mislim da svi mi to razumemo. Čak i oni koji se bave ovim poslom, mislim da imaju tremu, a ne on koji je prvi put. Dobro, savladao je tremu, gospođo, budite ponosni, mirni. Hvala. I što se kaže, hvala vama i ostalim bratnji. Deni, video si kako je krenulo. Gospođa koja je pitala da li je Vranić kao Beograda, ti je prva dala glas. Ne znam da li si to vidio. Jel jesam, a? Jesi. Da, mislim odmah, posle prve... Jesi. Posle prvog stiha, da. Posle prvog stiha. Čula sam odmah. E, a onda se naslonila na tebe, Ceca. Da, ona se uvek na mene oslanja, da. I s leve i s desne strane. Da. E, onda se pojavio, kad, mislim, ono što se kaže, soba do kujne i Đole. Da. Soba do kujne. Onda je gospođa Đurišić jedina s one strane potvrdila ovaj... Poznata ti je ova pesma, otko tebe da se setim. To je druga spavaća soba. Da, to je pesma koju ja inače mnogo volim. Voliš to, je li tako? Jeste, kompozitor je naš Sale. E, pa dobro, zato što je Sale, ajde nam kaži, evo Snežo, baš ti, da krenemo sad od nas, što se kaže. Zašto si dala za Denija glas? Dala sam glas, jer sam u drugoj pesmi prepoznala talenat za narodnu muziku i mislim da je baš onako... potencijal s kojim bi mogao da se rada. A mislim da je Đole mu baš dao glas zato što je pevao Čolu, jeli, Đole? Da, ali gledam trenutno Bosanca koji nas gleda kao da smo svi iz ludnice pobegli. Tvoj pogled je... Ja sam šokiran, majke. Pogledaj čovjek. Kao da smo iz ludnice pobegli, svi on nas gleda tamo sa keca. A ne razume zašto ste glasali? Da, ali to je neve... Ćao! Pozdrav za mamu. I za tata. Ti si čovjek koji... ima prvo odličnu boju. To je zahvalna boja sa kojom, čini mi se, može mnogo da se uradi. Ova druga pesma ti je legla fenomenalno, ova prva i ne baš, ali mislim da si čovek sa kojim treba raditi. Šta kaže Ceca, osim... Meni se dopala i prva pesma, ja sam odreagovala na tvoju boju i prvu pesmu, to me povuklo da glasam za tebe. Sviđa mi se i kako pevaš narodnjake, to može malo da se to sve koriguje. Čuli smo i mamu šta je rekla, da... nemaš mnogo iskustva i da se ona bavila tobom i tvojim pevanjem, ali zato mi postojimo, ovi koji smo glasali za tebe, da to sredimo gde treba, gde smatramo da treba. Meni se to sviđa i baš mi se sviđaš kao kandidat. I da čujemo gospođu Gatsby, Anu Bekutu. Šeširđija. Đorđe. Kaži. Ti si se meni dopao odmah posle reči tebe čuvam za kraj. Zato što sam skoro negde putovala daleko, pa sam konstantno slušala Čolića i tako si mi zaličio na njega. Ja mislim da ti možeš i bolje da ga pevaš, da te malo trema onako... Drmala, ali izvukao si se. Čak tu nije bilo ni nekih preteranih falševa. Samo nisam zapamtila koliko godina imaš. 26. Dobro, kao moj unuk Branko. Divno si to večera sve uradio. Stvarno mi se dopalo. Da li znaš, eventualno, Deni, onu grčku pesmu Marija Meta Kitrina? Ne umem da je pevam. Ne znam ni ja. Znam, pa zato što je Marija nosila... Marija Meta Kitrina, pionaga paskalitera, pionaga paskalitera, ton andra suidu hidona. Bravo! Tako.
jači. Ko jači, bravo. E, ali ne nosi Marija žuto. Šest glasova. Ne nosi Marija žuto. Bosanac. Ali tako lepo udara ritam. Bosanac uzdržava. Bosanac nosi žuto. Znači, Beloš, pevaš verziju. Bosanac nije glasa. Bosanac meta kitrina. Gospodine Bosanac. Bosanac meta kitrina. Jonaga paskalitera. Jonaga paskalitera. Bosanac meta kitrina. Da, ima tu jedan divan. Kad bi se prevelo na srpski tekst, onda bi bilo interesantno, ali ja ću to boji na samo. Boje, ja sam se uplašio da ti nećeš zapevati tu pesmu. Pa, ti ja bi onu reklamu promijenio zbog tebe, ne bi ništa drugo. A ti se stalno mene plašiš, nema potrebe. Nema, Bojo, ti si dobar čovjek. Jak u rukama i mali u mozgu, ali dobro, u redu. Kaži, evo, Bosanac je sad nam objasnio smisao života. Kaži nam što si se ostao suzdržan. Pa ja nemam pravo glasa, ne bi se Ko ti je oduzeo pravo glasa? Pa ovi koji ne glasaju, oni imaju pravo da komentarišu. A mi bi baš imali svašta da kažem. A njega mrzi da priča o tome. Vidi, spavamo se. Pa pokušavam da ga probudim, ali ne ide. Deni, ne vredi da gubimo vreme, pustit ćemo stariji ljudi da odmaraju, nego da mi vidimo... Da vidimo mi... Bravo, jo! Da mi vidimo što se tiče ovih glasova. Pa ja ne spadam u te starije ljude, izvini, Vojo, molim te. Viki, ti si tako, kao mačka večera. Tako mlada, tako mlada. Ti si večera. E, dobro, posle ćemo sa ovima što su suzdržani. Pazi na šprah vreme, Vojo. Jesi sad opustio treme? Yes. Jel ima osmeha? Ima, naravno. Kako ti se sviđaju Sneža, Ana, Ceca i Đole? Onako. Džole malo manje. Džole. Onako. Sviđa mi se, odmah da kažem, kod koga ili... Ko ti se najviše? Odmah. Šalji nam poruku. Ko mi se najviše? Pa normalno da nam kažeš odmah. Kod Svetlane. Kod Svetlane hoćeš? O, super. Ceca, dobi još jednog kandidata. Dobro došao. Drago mi je, baš mi je drago. Dva od dva. Eto, na samom početku, Deni, čestitke. Hvala najlepše. Lepo je sve krenulo i mama može sada malo da predahne, ideš od Cecine ruke, ona će te voditi. Da pevamo. Da, kroz ovo takmičenje i ne bih te više zadržavala. Kreni ka svojim roditeljima, lepo proslavite ovaj veliki uspeh. Prosto ovde više nema šta da se doda. Prepuštam ovu scenu narednom takmičaru i naravno želim vam mnogo sreće.